Jedna od glavnih i osnovnih stvari na početku svakog projekta je pravljenje radnog foldera i imenovanje istog. Tako da je bitno da na početku naučite da ga pravilno formirate. Kad radite u Autodesk Maji, to ne podrazumeva da pravite jedan fajl, već set fajlova koji formiraju projekat i uglavnom je smešten u folderu koji se formira pri svakom prvom definisanju rada. Koristite projekat tako da u njemu organizujete sve fajlove relevantne za scenu u kojoj radite. To je jako bitno jer scena može da zavisi i da bude napravljena iz više različitih resursa koji su povezani s njom. Bilo da su 3D elementi u pitanju, do shadera, JPEG-ova i videa koji mogu da budu deo vaše scene. Pri podešavanju projekta automatski se kreira glavni direktorijum sa podstrukturom foldera povezanih sa scenom. Neki od ovih scena, templatei, render podaci i folderi su vezani za slike koje mogu ili koji se koriste pri izradi scene. Ovdje možete vidjeti i workspace.mel fajl koji se detektuje svaki put kad otvorite scenu. Maja, dakle, pri inicijalizovanju projekta, to jest pri svakom otvaranju, pretraži sve foldere iz projekta i povuče sve elemente koji su povezani i relevantni za tu scenu. Projekti su jako korisni, naročito kad radite u timu ili preko više kompjutera, jer kad jednom setujete scenu, ona ostaje organizovana u okviru jednog foldera, to jest projekta. Što se tiče imenovanja fajlova, predlažem da ih imenujete po verziji koju pravite i da za svaku promjenu koja je radikalnija imenujete kao novi radni fajl, recimo radni 01, radni 02 itd. To je bitno jer će vam možda u nekom trenutku zatrebati neka starija verzija rada ili ćete se predomisliti u vezi nečega, a nećete moći da se vratite nekoliko koraka unazad. Znači, moj savjet vam je kreirajte svoj novi projekt.